I dobar dan ljudi, evo nas u novom klipu sa kanala, on je HD. Ljudi, rešio sam da snimam, nije sam snimao 2 dana, možda i više, pa sam rešio jedan tutorial da vam napravim. Znači nema gameplaya, nema igrica, znači jedan tutorial. O čemu se radi, znači ljudi, evo vidite facecam, danas ću vam pokazati kako da skinete pesme na vašem telefonu. Za ovo vam ništa nije potrebno, samo jedan browser što imate Google Chrome ili Mozilla ima i za telefon. Znači bilo koji browser, ali ja sam navikao na Google Chrome. Evo uđemo tu, malo ćemo da sačekamo. Kad to sačekam da se učita Google, znači sad me dobro pratite i nema problema. Znači ukucate, znači pratite me dobro, mp3, evo vidite ovo mi je izašao link, mp3 juice, znači to ukucate, mp3 juice i malo sačekate. Ljudi, kad vam ovako izađe ne idete dole, znači nikad nemojte dole da idete, nego uvek prvo. Znači idete ovo prvo, mp3 sve mp3 downloads i malo sačekate, malo sačekamo. Kad otvorite taj link, ljudi ovako će vam da iskoči, da izađe, kako zovete vi to. I kad vam ovako izađe, znači kako da skinete muziku, izaberete bilo koju muziku ovde, ukucate muziku. Ajmo mi, daću vam neki primjer, Aero Short, to je remix ako niste znali. Evo, malo idete search i čekate malo ljudi, znači ne idete download nigde, nego samo skroz dole i odavde izabirate na dole. I kad, ajde ja da vidimo da li je to, ako želite da vidite da li je to ta muzika, remix, šta ćete da skidate, znači ne idete download odmah, nego idete play ako želite da vidite, da se uverite da li je to ta muzika. I sačekate to da vam se otvori taj video, čućete pesmu, remix, šta. Ajmo mi na ovo i da čujete. Da li je to? Ako želite ljudi neki klip sa telefonom da snimamo nešto na kompu, to je ono glupo. Malo je glupo da snimate sa telefonom. To. Ajde, nemoj da me ubaguješ. Nešto me zeza, ne znam, kad snimam nešto me zeza. Evo ljudi, možete da vidite da, evo možete da vidite da sam čitao remix. Sad ću vam pokazati nešto, samo ono, vidite malo baguje što snimam. Evo vidite, sad ćete da čujete šta skidate. Evo, short ili bilo šta, koje remix ili bilo šta, izvolite. Sad da vam pustim malo da čujete. Ajmo mi da promotam, da čujete da je to. Evo vam remix. To je taj remix i ljudi kad se to sa time završili, uverili se, idete, znači ako želite da skinete, to vam je najvažnije, idete download, evo ovdje, evo download i sad ovako ljudi, ako vam ne radi ovog download mp3 ili download video, znači možda ako tu kliknete neće da vam radi, znači ovo imate da skinete pesmom, imate ovu pesmu, ako vam ovo ne radi, znači je to crno, download, save to cloud, share on Facebook, znači idete ovo download na ovo crno i kad ste tu kliknuli, samo malo, kad ste tu ušli, automatski počet će da vam se skida. Sad ćete vi to da vidite, evo možete da vidite, preuzima se, evo gore, sad ću, evo short, pokazat ću vam. I ljudi kad vam to počne da vam se skida, pesma, izađete sve lepo i sačekate malo i pokazuju. Ovo je najlakši način koji sam provalio,
ako vam nešto ne radi, pišite u komentaru, ja ću vam reći, nema problema. Evo, izašli smo mi, malo sačekate, vidimo preuzimanje, pitam što me zeza, evo. Gde je vama muzike, znači ono, gde vam je pesme, vi tu otinete, ja sam muzika, tako mi piše. Ljudi, ovo radi na smartphone i druge verzije, znači evo vidite ovo prvo, ovo šta ste vi skinuli, vidite čovjek i uđete tu i vidjet ćete da li to radi. Evo možete čujete, tako izgledajte, to je malo čudi, možete čujete, evo, nije lažno, nema lažno, nema ništa, znači ovo je istina, izvinite ljudi prihvadim, ajde da osjećate, možda ću da vam pustim, evo, evo možete čujete, i ima koliko snijela, 6 minuta, 7, tako da kažemo. To je to ljudi za ovaj klip. Ako vam se svidio ljudi ovaj tutorial, znači ako vam se svidio tutorial, ostavite like, share, subscribe, komentar i te gluposti. I to je to ljudi za ovaj klip. I možemo da se vidimo i ćao, pozdrav ljudi i to je to. Ćao.